ako se vrati. Stoga sam si želio da bi kar ugasno, da bilo koncu svega. Ti dođeš na moja radnje i govoriš mi na mene da budem razuman. To je mnogo nerazumno, majke mi. Nekdo se poskuša znebit u sveh upleteni. Apsolutno patetično. Kako su to frkina devojčica? Priletela nama je pred auto. Evo te oko, tačno u podne samo noću. Možeš govoriti neka da ga niče, pa je še živ. Najprej mora da ga ni, da ga ne bi bilo. Pa da, no, niko u življenju nis bil kitar. Kitar? Ja, sve tako sam rekao. Apsolutno romantično! Specijalci, majke ga spali. Koji specijalci? Specijalni. Ipsko. Tipa da se to dogaja. Prijatelji raskidaju, nalaze se. Pa se posvode za šaku dolara, e. Ste prepričan da me ne da u tolkih letih še vedno čaka. Vidjet ćemo. Set je elektricite. Elektricite! Če ne zrihtava treh pikic u dveh dneh, nama budiđe u bisku. Mate! Si Aristotel. Razmišljam o tem da bi te dal na gači, tko guzniš. Da vejo, da mi vemo, kar je zdaj naša edina prednost. Da vemo, da oni vejo, da mi vemo. Ker zaenkrat oni še ne vejo, da mi vemo, da oni vejo, da mi vemo.